Prva utakmica u pitanju i odmah derbi na početku sa Crnom Gorom, dobro se poznajemo, igrali smo dosta bitnih utakmica, tako da je sve otvoreno i mislim da su šanse 50-50%. Najbitnije su te utakmice nokaut faze osmina, četvrtfinale, da se uđe u borbu za medalje, to je da se stigne do polufinala. I to je nama svima cilj. Tako da ove utakmice u grupi jesu bitne, ali nisu presudne. Prva utakmica je najbitnija za neki možda budući tok dešavanja na prvenstvu. Sigurno da sa pobedom ušli bi u mirniji nastavak što se tiče grupe, ali opet to ništa ne mora da znači. Dozvoljen je kiks u grupi sve do trenutka kad se ide u eliminacije posle osmina finala, onda više nema prostora za kiks, ali bilo bi dobro da počnemo sa pobedom, ali kažem i da izgubimo ništa ne znači, turnir ide dalje, mi znamo koji nam je cilj i maksimalno ćemo se potruditi da to i ostavimo.